Dobroveče, pratite vesti. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović u prisustvu pokrajinskog sekretara za kulturu Dragane Milošević uručio je danas u Staroj Pazovi ugovore o finansiranju i sufinansiranju projekata unapređenja kulturne infrastrukture i opremanja objekata kulture u javnoj svojini autonomne pokrajine Vojvodine u 2022. godini. Opredeljeno je 265 miliona dinara za 8 vojvođanskih projekata. U toku ove godine nastavljamo sa važnim poslovima na rekonstrukciji i adaptaciji domova kulture, kulturnih centara i drugih kulturnih središta u 8 lokalnih samouprava kao i na njihovom opremanju kako bismo stvorili uslove za kvalitetniji rad tih ustanova, izjavio je predsednik Mirović. Opština Stara Pazova je ovim konkursom dobila 35 miliona dinara za rekonstrukciju kulturnog centra u Golubincima, u čijoj će dogradnji svojim sredstvima učestvovati i lokalna samouprava. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović rekao je da će, zahvaljujući sredstvima pokrajinske vlade, Golubinci dobiti ono što do sada nisu imali, centar za kulturu, te da će to doprineti kulturnom razvoju tog naseljenog mesta i cele opštine. U Beogradu je danas održana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost kojom je predsedavao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Ministar spoljnih poslova Nikola Selaković izjavio je nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost da je predsedniku Aleksandru Vučiću danas predao note 4 države koje su povukle priznanje takozvanog Kosova. Savet za nacionalnu bezbednost ovlastio je predsednika Vučića da kada bude smatrao za potrebno da obavesti širu javnost o kojim državama vama je reč, rekao je Selaković. Ovim gestom, kako je poručio Selaković, Srbija želi da damo šansu državama članica Saveta Evrope da u junu ne pokrenu postupak prijema Kosova u ovu organizaciju. Najviše maloprodajne cene goriva biće nepromenjene u narednih 7 dana i do narednog petka u 15 časova. Litar evrodizela koštaće 202 dinara, a benzina BMB 180 dinara, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu trgovine. U skladu sa uredbom o ograničenju visine cena derivata nafte, svakog petka se utvrđuje i objavljuje najviša maloprodajna cena za narednu nedelju. U utorak je u Novoj Pazovi počeo 9. kamp Dijabetes lideri Srbije u organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije. Pored brojnih aktivnosti, polaznici kampa danas su učestvovali u takozvanom Tour de Pazova, kada su od Nove Pazove vozili bicikle sve do Staropazovačkog trga u cilju podizanja svesti o važnosti fizičke aktivnosti. Edukativne radionice kojima su prethodnih dana učesnici kampa prisustvovali doprinele su da se polaznici bolje upoznaju sa samim dijabetesom, ali i pitanjem šta znači biti mladi lider na polju dijabetesa, istakao je predsednik Dijabetološkog saveza Srbije Aleksandar Opačić. Kros RTS-a kroz Srbiju tradicionalno je organizovan danas. To je jedinstvena trka kakve nema u svetu. Istovremeno, širom zemlje trčala su deca iz vrtića, osnovci i predškolci, a tako je bilo i u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi u svim objektima ove predškolske ustanove. Učestvovale su sve predškolske grupe i ovo je samo jedan od načina da se mališanima ukaže na značaj fizičke aktivnosti. Oni svakodnevno vežbaju kako sa stručnim saradnikom za fizičko vaspitanje, tako i sa svojim vaspitačima. Za prva tri mesta obezbeđene su nagrade, medalje koje su deca sama uradile sa svojim vaspitačima, što je bio dodatni motiv za pobedu, ali najvažnije je bilo učešće u sportskom danu, koji je održan po 32. put. Aleksandar Indžić, velemajstor iz Stare Pazove, je pobednik 15. međunarodnog šahovskog turnira Tashkent Open 2022, koji se igra u Taškentu u periodu od 4. do 11. maja. Učestvovalo je ukupno 215 igrača iz 14 federacija. Igralo se 10 kola po švajcarskom sistemu, a srpski velemajstor Indžić je osvojio 7,5 poena, koliko je imao i domaći velemajstor Džavonkir Sindarov. Prvi dodatni kriterijum je bio međusobni rezultat, a Indžić je pobedio Sindarova u 6. kolu turnira. Indžić je turnir završio bez poraza i uspeo da zaradi dodatnih 6 rating poena. Turnir je organizovala Šahovska federacija Uzbekistana.
U 27. kolu Srpske lige Vojvodina Feniks 1995 dočekuje borac iz Sakula. Jedinstvo gostuje ekipi Vršca, dok će Omladinac odigrati utakmicu u Rumi. Dunav iz Starih Banovaca će u okviru 27. kola Vojvođanske lige Grupa Jug odmeriti snagu u Novom Sadu sa ekipom Indeksa. Radnički će u Novoj Pazovi dočekati ekipu iz Donjeg Tovarnika, a Podunavac će gostovati fudbalerima Donjeg Srema u Pećincima. U 27. kolu Sremske lige Jadran dočekuje fudbalere iz Rume, dok će Sremac u Vojki odigrati utakmicu sa ekipom Fruškogorca. Sutra na severu pretežno sunčano, a u brdsko-planinskim predelima nestabilno i promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 10 do 17, najviša dnevna od 23 do 29 stepeni. Sutra na severu pretežno sunčano, a u brdsko-planinskim predelima nestabilno i promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža jutarnja temperatura do 17, a najviša dnevna čak do 29 stepeni. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.